I pozdrav svima ljudi, ja sam Luka i ovo je uvodni klip na mom kanalu Mr. Black Lord. Znači moje pravo ime je Luka Živanović, ali ovako ću se predstavljati Mr. Black Lord. Znači ovo je uvodni klip, samo ćemo malo nešto da precaskamo, neće biti duži od 15 minuta, tako da eto. Znači na ovom kanalu ću snimati Clash of Clans i Clash Royale. I možda ponekad Boom Beach, ali ponekad. Pošto me smorila igrica, ali da. Znači, ok, sada ćemo snimati samo Clash of Clans. Znači samo Clash of Clans, a u Clash Royale ćemo napraviti sljedeći video, odnosno, da, sljedeći video. Ok, znači ljudi, ja sam na ovom mojem akauntu boljem i od njega ćemo krenuti snimati. Tako da znate, znači ja sam TH7, nešto sam skoro stavljao, znači vidite, full sam u Canonima, full sam u Mortarima, vidite, 5. level. Barbarian mi je 2. znači level, ali za 2 dana stavit ću na 3. pošto evo sada sam upgrade storage, a i malo mi fali još darka. To lako skupim. Ok, stavio sam sada AirDef, znači AirDef mi se 1 završio i 2. Danas mi se 1 završio, a za 2 dana dobijam i 3. I bit ću i tu full. Znači sad sam krenuo Wizard Towere i eto, to je to. Znači samo defense ja upgradeam, pa ću posle majnove na maksimum i to. Ok. Znači, malo ćemo danas promovisati klan, samo da im napišemo poz za prijatelj, snima se. Poz za snima. Dobro, znači idemo sad promovišemo klan. Znači, učite, ali poželjno bi bilo samo da uđu oni koji su Crystal League. Znači, sada nam treba neki Crystal League. Oni su solidni da su solidni napadači to. Kako to? Znači, lider je Nemanja. Znači, on je mnogo aktivan, 100. level. Ok, znači, eto, javljaju se. Ok. Znači, stavio sam nešto kao da mi se radi neka vojska, mada to je nešto. Onako samo za loot, pošto mi sad treba loota i namjerno ću spasti iz lige. Sad ćete da vidite moj profil, znači ja sam co-lider. U Srbiji najbolji sam bio kad sam imao 1802. Tad sam išao na Crystal ligu, ali znači smorilo me je više. I trebao mi je loot, tako da sam spao namjerno u Gold 3. Ali sad ću spasti i u Silver, tako da eto. Sada, znači, sad ću da vam pokažem Warlog. Evo samo da mu damo challenge. Eto. Znači, idemo sa Warlog. Mnogo smo loši ljudi, znači, sad tu nam trebaju igrači. Zbog toga i moramo barem jedan neki da pobedimo. Sad postalo nam je u naviku da gubimo, znači to ne može. Oprostite. Znači to ne može. Sad ću da vam pokažem najboljeg, znači u našem klanu.
To je ovaj lik. Vojvoda Milorad. Znači, on je TH10, znači TH10 i mogu vam reći da je odličan. Donira sve, znači da sam mu dao ko lidera zbog toga. Svaka mu čast, znači. Eto, zaslužuje ko lidera. Ok, već 5,5 minuta snimamo, super. Evo sad ćemo da mu odgovorimo. Nećemo, ništa. Juče sam mu isto odgovorio, ali on je nedokazan. Ok, ljudi, znači, ne znam što još mogu da vam pokažem, osim sada, znači, ja sam 14. u varu. Da, i vidite koga napadam, znači, what the fuck, gledajte mi ovo. Znači, ovo mogu s arčerima samo da sjevem, ali neću ja rizikujem, tako da sigurno ima nešto klankestu. Mada i da ima, to je sve gotovo. Znači, napašću ga sa healerkom. Ovako ću, znači, napravit ću dve munje da bacim na air def. I posle ću staviti gige i arčere. Znači 50 arčera i 100 arčera i 20 giga. I tih 100 arčera, znači uništit će ga. A i ne 100, 96. I ona healerka jedna. I tražit ću u donaciji, znači čisto da imamo gige. Da mogu iz Maja, ali neću. Gige ću tražiti i eto. Znači njega ću napasti, napašću 13. Čisto, eto. Znači on je nubara. Mogu ga lako. Samo ću da vidim kako da ga napadnem, mada ja mislim da ću ga napasti sa... Samo da vidimo. Aha. Samo da vidim, ljudi. Aha, sa hogovima ću sve. Da, sa hogovima ne može mi ništa lik. Stavit ću ovdje jednog hoga. Otišao nam ovaj, znači... Pause. Nije me 100. level razbucao sa 100%. Vidite sad gdje je postao, evo ga. Ok, znači to je što se tiče toga, znači vidite ljudi. Ok, znači vidite Warlock. Ćemo varti, aha nećemo tu. Ne ide se tu, nego idemo, da Warlock. I vidite ovaj. Znači gledajte vi ovo. View map. Znači vidite vi ovo. 40, 41. A pobedi, znači vidite koga sam ja napao. Ja sam napao 13 i 14. Da. Da, sam ja uzeo ovdje 2 zvezde pa me ovaj ispravio. 90 i nešto posto. I ovog, znači vidite, napao sam ga. Laganica ispala. Evo sad ćemo malo. Sad ćete da vidite.
Znači, samo sam izvukao donaciju i gledajte sad. Nije moglo da ne uspe, znači. Gledajte, znači. To je to. I vidite vi sad. Znači, tu je trebao heal spell, da? I gledajte vi sad. Znači, to je bilo prosto kipasuj. Gledajte vi sad na rage sam bacio i odmah tu heal spell. I uništio sam ga, znači uništio sam ga. Mislio sam da neću uzeti. Znači vidite. Posle su ovi rešili builder hut. I gledajte. I to je bilo 100%. Znači super strategija. Nije loša. I ljudi, znači, to je to što se tiče od ovog klipa. Ako vam se svi dostavite like, share and subscribe. I eto, podržite ga koliko god možete. Znači, eto, danas nisam snimao neki napad, pa eto, jebi ga. Mislim, mogo bi sada, ali neću. Eto, onako. Znači, sljedeći klip će biti Clash Royale, tako da, eto ljudi, to je to što tiče ove epizode. Ako se vidjela, like, share and subscribe i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Poz!